smo za pištolje, jel imate ta dva Trenutno komada? nemam dva, rete ne koristimo mi nikako, ali bit će od tog dana vraćan. A jel imate dozvolu za ove glokove? Koje glokove? Pa, koje druge pištolje ima? Glock i Beretta. Pa mi koristimo malo koje? Brže. Koje, kako se zovete? Pa oni na AP. Ma nikad vidio to ne, šta ti je to? Ja sam vidio, Pero, znaš kakvi su. Čekaj, to policijski? Kako? Nije, nije, to je naš, to je automatski pištolj što puca 12 metaka u sekundi. Pa jeste s tim pištoljima pucali? Jesmo, Ljube, preko, jesi ti doveo ove bele ove? Bile ti pištolja, koristimo te inače. Nemam, jer ako imam neki drugi, zaustavim pa me valjaju u popadu, znači. Kad mi nađu ja neki sad, drugi. Ja sad imam trenutno problem, znate, nešto mi je brava na kući. Ključ pukao u bravi pa čekam da mi momci dođu da popraviti. Ja imam u kući da ja vama vratim to što su ovi momci usrali, da tako kažem. Ali ja bi to odmah vam donio da mogu. Nije, ali, nije problem, doći ćemo poslije za to. Ja svakako, ja jer, za ovo nisam znao. Jer pazi, znao. Uzeli ste legalne pištolje na kojima su naši serijski brojevi, znači to mora da se vrati ta dva pištolja. Ostalo što je uzeto, nemam pojma, nije ni bitno, ali pištolje... Samo pištolje, to je to. Da. Biće vraćno. Okej, okay, ja se isto ispričavam u ime svih. Nadam se da neće više biti probleme, jer čemu? Nama može, treba... Može da sarađujemo, a ne da jedan drugoga bodemo, jel pored svega. Ja sam vas upoznao, meni je jako krivo što ste to bili vi, odnosno neko vaš. Da sam znao, iz gradskog sajta će biti obrisano, nije to nikakva problema. Nisam znao da ste to vi stvarno. Nama treba plastike danas, pa sam htio da vas zovem svakako da... Imamo, zovite, samo doneću vam ja plastiku. Imamo... Odmah, jel se možemo odmah sad dogovoriti koliko i šta i kako... Znači ja imam sad pola miliona dolara sam razmišljao uložiti, koliko bi ja mogao dobiti jer plastike za... Jer želite da vam stavim miliona. Možda plastiku na marketu pa da vi to pokupujete? Da zajedno odemo meni bi tamo, bilo, meni ne znam bilo na koji način draže da vi to donesete tu da vam nekako... doteramo ovdje. Nemate nikakvo vozilo. Samo recite, imamo. Sad treba da nam iz dostave neka malo bolja vozila za transport. Ali aha. Sve ih nekako juriš i... Biće koliko jedno bi, bolje koliko vozilo. Koliko bi plastika bilo za pola miliona od prilike? Pa rekao sam vam, mi prodajemo za 4000, na veće količine 3750, a za vas bila bi cena 3,5. Dobro. 3,5 ili ako okay. Imate ugalj, možemo i uglju. Uglje. Ali nešto uglje. I nama isto potreban. Pa vidite, nema ugalj ugalj baš nikdo, dosta. A nama treba ugalj za tu plastiku. Da. Onda... To vam je 3,5 hiljada ja po komadu. Po komadu, da, keš. Dobro, ona... Dobro. A što se tiče plastike, niko neće stavljati ispod, znači 100%. Sve će biti za... Za 3,5 jer... Provjera vijeze, halo. Jer ne isplati nam se manje, znači baš. Uspostavljena. Samo da ja izračunam. Hvala Bogu. Jer je nešto će sad biti 5000 plastika uspod. Sam neće se javi. Ne znam da ste vidjeli, ali ugalj daju od 200 do 300, to je katastrofa, ne znam kako misle. Što ste reklo, trko privitru. Na kraju, znači oni neće moći da kraftaju to što misle da kraftaju, bit će jeftinije da ga kupe, nego da kraftaju. Da. Ja ne razumijem ljude uopšte. Onda ja vama javim sve. Važi, ja moj da... kolega ima valjda vaš broj, mi vama sve imam, javimo pa... Mi se ovdje? Pa ćemo u ovom kamenolomu što im peva mali mraf. Nije bilo interes za studiju. I usput kad se to dogovorimo, mi ćemo vama dostaviti te pištolje. I još jedno velike isprike od nas. Nismo tako mislili. Mislim, oni tako nisu mislili. Ja nisam ni bio tu. Okej, ali ono je stvarno, šta da vam kažem, bez svake reči, da na sajtu kačeš. Na sajtu gradskom, onako. Nije vredno. Da, ja sam jednog istog takvog udaljio, znači, udaljio smo ga iz organizacije. Biće obrsano s gradskog sajta, sad ću ja vidjeti. Ništa, momci. Toliko da vas ne zadržavamo, pa se čujemo poslije za ovu plastiku. Mali mrav. Doviđenja. Pozdrav. Ugodan dan. I vama. Čujemo se.
Doviđenja, gospodine. Doviđenja, izvinjavam se, još jednom radna pogodnost. A koji men tu prevozi ovo veliko?